Zadrugarica Miki na rubu živaca zbog nje Miki Đuričić ogorčen je zbog ponašanja žena u zadruzi, istakao je u prvi plan njihovu nehigijenu, pa iskritikovao Sandru Rešić, jer im glumi spremačicu. Šta si ti došla, da budeš čistačica? Neka one čiste. Svaki dan nađem prljave gaće na trosedu. To posle staviš na pi**ku, rekao je Miki Sandri. Mene su tri puta pitale za vaginaletu, dodaje Sandra, danas ću da budem pogan i bezobrazan kao ker. Nisam valjao kad sam bio dobar, sada će da vide. Da ja dozvolim da mene jedna budaletina, kao što je Irma, izvede iz takta, rekao je. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.